Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo napraviti jedan pravi domaći grnec, ali pre nego što počnem želim da kažem da neka jela nisu samo ručak. Ona su miris detinjstva, baš kao što je za mene ovaj ručak miris nekih nedeljnih okupljanja i onih trenutaka kada se cijela kuća ispuni toplinom. Za ovaj recept koristit ću 500 g svinjetine, ali vi možete koristiti i juneće meso. Kako je recept ispao neplanski, ovog puta koristimo svinjetinu. Iseckat ću na malo krupnije komadiće. Mi kod kuće ovaj recept zovemo makedonski grnec zato što ga je u našu porodicu doneo deda, ali priprema se stvarno u svim krajevima i svako ima neki svoj poseban naziv. Za početak ćemo napraviti jednu divnu marinadu. Treba će nam jedna mala kašika kisele pavlake, jedna kašika senfa, malo ulja, pa možda nekih 20 ml, 30, obavezno dimljena paprika za ukus i soli ili nekog začina po vašem ukusu, kao i bibera ako volite ljuto, a po ovom receptu treba da bude dosta začinjeno. Zatim iskoristit ćemo i 2 čena belog luka koje sam ja ovako dobro izrendala. Kisela pavlaka je tu za mekoću, a senf je tu za onu punoću ukusa, a dimljena paprika za miris starih ognjišta. Beli luk koji me uvek podsjeti na mog dedu jer mislim da je svuda stavljao, tako da ovaj recept mi uvek tako budi neku nostalgiju i jako dugo nisam pripremala baš iz ove posude, tako da jedva čekam da bude gotovo. Dobro ću da izmešam meso u marinadi i mesu u ovom receptu treba malo vremena da primi sve te mirise, oko 30 minuta je minimum, ali vi možete i duže, zavisi koliko imate vremena. Tako da sam prvo napravila meso, dobro ću ga pokriti i ostaviti u frižideru do upotrebe. Dok meso čeka, pripremit ću i grnčarsku posudu. Kod mene je jako dugo odmarala u ormariću na terasi, tako da je sada nežno vraćam u život. Kako je glina prirodan materijal i upija vlagu, pre upotrebe je potrebno da je potopimo u hladnu vodu da se polako navlaži. Zato što je grnčarska posuda porozna, odnosno upija malo vode, pa kad je nakvasimo pre pečenja, ta voda sprečava da glina naglo primi veliku temperaturu i da pukne, a voda iz zidova posude polako isparava i pomaže da se jelo lagano krčka i da ostane sočno i meso naravno uvek bude mekše kada se priprema u ovakvim posudama zato što se ne suši kao u običnoj tepsiji. Tako da ako niste kao ja dugo koristili, obavezno je pre upotrebe dobro pokvasite, možete ostaviti 15 minuta, možete ostaviti i duže u vodi. A da se mi vratimo na naše meso, inače ja sam meso stavila da se marinira i otišla sam nešto da pazarim i taman za to vrijeme je lepo odstojalo u frižideru. Moja preporuka je da recimo barem nekih 30 minuta držite u ovoj marinadi. Ako stignete i imate vremena možete slobodno i duže. Samo dno posude možete malo da premažete sa puterom, iako to nije nužno jer svakako je i u marinadi ima ulja, a i dodat ćemo, ali eto ja sam tako naučila, tako da obavezno vrlo malo vidite u tankom sloju premažem i prvo stavljam red mesa. Vi ne možete verovati koliko lepo miriše. Kod mene je stajalo tačno 2 sata u frižideru dok sam ja obavila neke druge stvari, tako da poprimilo je tako lep miris i već pod prstima je razmekšalo. Svakako, ukoliko nemate kod kuće zemljanu posudu, vi možete ovo napraviti i u običnoj tepsiji, tako da izbor je na vama. Koristit ću još 2 šargarepe, iseći ću na neke ovako srednje kolutore, a potom luk. Što se tiče luka, možete dodati 2-3 glavice luka koliko volite. Ja sam dodala ovako 2 srednje glavice
jer baš ne volim nešto pretjerano luk, tako da ovo mi je nekako sasvim dovoljno za lepi ukus. Također u samo jelo možete dodati još 2 čena belog luka ako volite još više da dominira taj ukus. Međutim, kako je meso poprimilo, ja neću dodavati u samu posudu, da kažem, jako lepo miriše i sasvim je dovoljno. Zatim će nam trebati oko, pa na ovu količinu nekih recimo 600 grama krompira, bit će dosta. To je ovako 3 malo veće krompira, vi možete i manje, kako god se vi odlučite i kako volite. Zatim ovdje imam babure paprike, mogu naravno biti i crvene paprike, koje god da imate. Na ovu količinu bit će dosta 3 velike babure paprike, također ću da ih isečem na neke krupnije kocke. Pored ovog povrća, ako imate kod kuće šampinjone, možete dodati 200-300 grama i u originalu obično se dodaje. Međutim, ja ovog puta nisam imala, ali svakako jelo uvijek možete napraviti shodno onim sastojcima koje vi imate i po vašem ukusu. Zatim, ako imate neki paradajz koji je već onako počeo da mekša, to bi bilo fantastično. Ovo je baš domaći, jako lepo miriše, pa ćemo ga isto iseći na neke krupnije kocke. Možete dodati recimo i 2 paradajza, zavisi šta imate kod kuće i kako volite. Dodat ćemo preko paradajz, baš sve jako lepo miriše, ja obožavam ovaj ručak, kažem može biti iz tepsije, a malo je posebnog ukusa i šmeka kada se priprema ovako u zemljanoj posudi. Ja ću sve izmiješati i još ćemo napraviti fantastičan priliv pa odneti da se peče. Obavezno vodite računa da ne palite rernu pre nego što stavite posudu, jer znate da ovakve posude ne trpe visoke temperature. U ovu istu posudu gdje se mariniralo meso dodat ću 3 supene kašike ulja i dodajem 2 male kašičice slatke mlevene crvene paprike. Zatim ljutu papriku, možete dodati još mrvicu dimljene paprike ako volite i posolite po vašem ukusu ili već dodajte neki začin po vašem ukusu. Neizostavni su i peršun i to ćemo sve zajedno pomešati. Možete dodati majčinu dušicu, zatim lovorov list i dodat ćemo 100 ml obične vode. To ćemo zajedno pomešati, a potom i 100 ml gustog paradajz soka. Možete dodati paradajz sok, pire ili recimo možete napraviti i sami paradajz pire izmiješati sa vodom. Zavisi šta vi imate kod kuće i kako pravite. Ja sam još dodala malo sušenog bosiljka i sve ćemo lepo izmiješati, jako lepo miriše. Ova količina tečnosti je dovoljna jer ovdje sada ne pravimo paprikaš da bude onako u saftu, već samo treba da popremi ove fine mirise i da se savršeno potpeče. Tako da ćemo sve zajedno preliti, već kao što sam rekla sve predivno miriše. Bilo je jako kasno, već oko ponoći kada sam ja pristavila ovaj ručak da imam za sljedeći dan i mislim da je to idealno tako da napravite uveče i da sutra dan imate fin, predivan ručak, jer ovom ručku treba vreme i strpljenje, tako da što se duže peče u ovoj zemljanoj posudi poprima onaj poseban miris i ukus koji samo ovakve posude i mogu da daju, ali kažem i ukoliko nemate vremena možete to napraviti svakako i u tepsiji. Ja tepsiju nikad ne pokrivam ako me to pitate. Sada što se tiče samog pečenja, kada sve ovako izmešate i pripremite, najpre stavite posudu u rernu, a potom ju uključite. Ja sam ju uključila na 180 stepeni i potrebno je da se lagano krčka, pa boga mi nekih 2 sata sigurno.
Pred kraj, možda nekih poslednjih pola sata, možete samo skloniti poklopac da se sve lepo zapeče. Ukoliko pečete samo u tepsiji, ne morate pokrivati, malo više tečnosti dodajte i pecite takođe na nekih 180-200 stepeni, ali samo sat vremena. Mi smo sa strpljenjem dopustili da ovo jelo poprimi posebne ukose zemljane posode, tako da se nadam da ste uživali. Jedva čekam da čujem vaše utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.